moje koleginice se žale na kućne pomoćnice, a ja sam baš imala sreće. Otkako je Lilika došla, kuća mi blista. Zašto? Puni smo cveća. Pa kako jadna stigne sve to s jednom nogom? Jednom nogom? U razdeljak te ljubim. Ti ne bi morao da pevaš kad nemaš sluha. Pa u pravu si, ti mnogo bolje pevaš. Naročito kad glancaš parket. Šta je vama dvojici ceo dan? Ponašaju se kao deca. Ma pusti ih, molim te. Mama, kako tvoje vene? Dobro, smeta mi što ne mogu da se kreću. Pa nemoj, molim te, moraš biti disciplinovana. Stvarno, Prijo, što te Milan ne odvede malo u banju? Kako mogu sad, kad Marija i Boba neko vreme neće biti tu? Pa, kakve to veze ima s tobom? Ma, ko će da obilazi Mišu? Ja. Ti da obilaziš? Pa ti ga samo kvariš. Ja ga kvarim. Ti ga kvariš! A ti ga ne kvariš! Pa, ovo više ne može da se izdrži.